Gledaj. Šta? Samo gledaj. Šta vidiš? Promenili si tapet? Ne. Očistila tepih? Ne. Lepo gledaj i reci mi šta vidiš. Ništa ne vidim. Otuđenost, Kićo, otuđenost. Drugi su na sportskim terenima, na izložbama, trče preko polja, držeći se za ruke. Gledaj ovo, svaka vaška obaška, nikakve uzajamnosti, nikakvog prožimanja. Kićo, moja čamotinja, otuđenost. Ma preteruješ, Vera, vi ste obično, mislim, prosečno. Samo slušaj ovo. Mićo, ja ću da se ubijem! Pa kupi ako nije skupo. Čula, sad pazi. Majo, gori kuća! Važi, Vera, ne brini. Što ja, gori kuća, ona meni nema. Ova mala je najgora. Janjo, pao klavir, ubio pingvina! Pa što uvek ja, nek ide Maja? Jesi čula budalu? To je otuđenje, ja sam mislila da to je vezano za krađu. Znaš ono kad neko nešto otuđi pa ode u zatvor. Slušaj, ako ovo nije zatvor, ja ne znam šta je tu. Ceo dan leže kao neke mrcine, nikakvog života, nikakve ambicije, nikakvog prožimanja. Prožimaju se samo što ti briga. Jes, oni su moje porodice, moram da ih motivišem. Meni izgledaju kao da im ništa ne fali. Ja ću njima da kažem šta njima fali. Kako bi tebi bilo u braku? Pojma nemam, ja kad sam bila udata nisam ni znala da sam udata dok mi nije stigla tužba za razvod braka. Jesi, ja blesao tebe, pitam se sad. Što ja kao nisam porodična žena? Kićo, tebi tvoja porodica, oni koji ti dođu na Svetog Nikolu pojedu krtinu. Tvoja porodica kuša repa, sve što vredi pod zemljom. A tvoje porodice na slobodi što su ludnice pune? Nemoj mi vređaš porodicu krmačo. Kokoško. Opajdaro. Zmijurino. Smrdaro. Polovnjačo, ja došla ko velim ima ludu porodicu. Dobro, gdje si pošla, ostani na ručku. Vidi je. Motivacija. Ima neko olovku? Ima neko olovku? Šta je? Pa radila cijelu noć. Ljudi moji, neće ona dobri zaveć. Ustali ste, Pa ja? možemo mi opet da legnemo. Nećete, mama, majce, danas imamo provodimo kvalitetno vreme i to zajedno. Što sam im ja rekao, neće ona dobri zaveć. Telo plus duh od 9 duh. Šta je 9? Duh. Ne razumem kakav duh. Možda spava s očima iznad svakog zla, izvan stvari, iluzije izvan života. Aj, Janja. I sa njom spava neviđena njena lepota, možda živi, doći će posle ovog sna. Pa šta trtljaš, Mićo? Možda spava sa očima iznad svakog zla. Lepo, Mićo, najbolji. Šta je pesnite da kaže? Pa da se mnogo spava. Malo upetaš, ajde, Maja. Pa kao da je bila dobra riba. Ćao ti, Janjo? Kao pukli se ona riknula, a? Tako je, bravo, Janjo. Viš sad kako se među nama razvila diskusija kako se mi uzajemno proživamo. Sad zažmuri. Ko da zažmuri? Što? Čuješ da ti kažem zažmuri? Tako, pazi sad, šta je ovo? Je li neko umro? Tačno, pelo. Nije opevao, nego bak Duduci. Čovjek bak samo da budi, će nešto da peva. Pevat ćeš ti kad ti odvališ šamarčinu, znači Bach. Sad vidite razliku između ovoga i onog đubreta koje vi slušate. Pa vidimo. Ma bah, šitina ne viđa. Zato što ste vi emotivno, intelektualno i fizički zarđali, ali ja sam napravila plan kako ću sa prefinjenim sredstvima od nas ponovo da napravim porodicu plemenitih pojedinaca. Sad se malo pustiti. Janjo, gasi bar. Meni dolaze drugari. Mi ćemo morati s dečkom. Ja moram sa Jovanovićem na autopiju. Šta radimo? Pa ono će kao da nam je lepo. Rekam da postoje pa nam svima super. A moramo da se foliramo da nam je lepo, da se prožimamo. Kako da se prožimamo? Kako ne razumeš? Pa čim postigne svoj cilj, ostavit će nas na miru. Jeste se upustili? Jeste? Idemo na telo. Ne razumijem kako telo vera. Ja povraćam se. Pazi, plaše, pikarce, špricevi, ovdje su bile neke orgije. I kondomi. Što mi moramo čistiti ovo đubre koje su generacijama pre nas bacali? Zato što je ovo zemlja Srbija. Čuti, Mićo, pa je puno mi srce kad vas gledam. Kad ste posljednji put ovako uživali? To nismo oda. Vera ima sve da se ospem. Nećeš, duže, ne da se proživamo milina jedna. Viš kako se slika menja. I sad svako ko uđe reći će ovdje žive civilizovani ljudi. Vera, Mića, Janja, Maja koji uzamno prožimaju. Dobro, šta da radim s ovim đubretom? Ma zaprljačuju ga poto. Mićo, mo kopaš raku, nećemo te saranjeno. Nemoj samo ti da me učiš. Zasadimo ovu divnu biljčicu. Ajde, sad ćemo malo da čukamo. Ajde, noktićem da se žilice otkače polako, noktom. Ajde, lakše malo, ajde, dobro, neće. Da probam sada samo. Neke biljke zahtevaju malo jači pristup. Što uradi to, Vera, jesi normalna? Nisam ja baš ova A šta meni treba da uradi. dođe Jovanović. Meni drugarice. Svako vreme za socijalizaciju.
čupaš loptu ko blesava, bacaj je tamo. Dobro, dobro, Zadržiš evo. loptu, vi kako je kilava, vraćaj loptu, brže, tako. Kako ovdje čist vazduh, kako se ovdje izgradilo, kako je, radite vi. Vidite, to je socijalizacija, nema kompjutera, nema telefona, nema televizije. Nema nikog normalno. Tako je, Samo minudaci. grupa ljudi koja se uzajamno prožima, koja komunicira. Još ćete malo pileti. Ne izgleda lepo, malo je zamrzla, ima ruske salate, ali je jako lepo. Izgledate vi tako sa svojim roditeljima. Ne. Veliko šteta. I sad kući, gotova socijalizacija, Ja ću idemo bacati, ima na internet. krilca. Dakle, Janjo, Keva ti stvarno nije. Ovo je bio ogroman blan, nikom nemojte da pitati, molim vas. Ja moram mitički. Nemoj mitičke ko Boga te molim. Ja gotovo, jeste završili? Jesmo. Gotovi smo. Pa čekaj, nisam završila. Rekla Vera. Vidite, ovo je jednostavan test inteligencije na osnovu koga ćemo mi odrediti aktivnosti. Sad ću ja da vas poentiram. Vera, kad vas vidi, zna da za mene ima nade. Imaćete vi jednog dana harmoničnu porodicu. Ako imate Janja. porodicu, ja mogu da osnovim naciju. Evo ovako, Janja 6 poena, Maja 5 poena, a Mićo 4. Koliko? 4. Ja imam... 2 poena, Vera, najgluplja. Dobro, nije važno, važno je šta ima Jovanović. Saberite. Jovanović 64 Koliko? poena. 64. Rekao da sam geni ljudi naučnik. Koje su moje aktivnosti? Sad ćemo da vidimo vaše aktivnosti. Vaše 64 poena, ovako bi bilo da... Aha, slanje šatla na mesec, rad na leku protiv raka i Zenonov paradoks. Ovo što imam posla, idem ja. Koja je moja aktivnost? Koliko si rekao da imaš, Mićo? 4. 4. Evo, do 10 poena. Slaganje 20 duplo Lego kocke, ali da ne padne. Vera, pa to ume malo dete. 18. 19. 20. Bre, Mićo! Ponovo. 5. put. I kako prođe proživanje? Ja, kiću, mrtve sam ozebila, imam upalu mišića, komši su zvale sanitarno, što je Janja bacila đubre preko bloka. Šta ti kažem, kvalitetno, evo od jutra do sad, ja sam od njih napravila civilizovane ljude. Ja sam uvijek govorila da je Darwin budala, daj mi batini, do sutra ću odvala da napravim magistra. Kićo, ništa mi nije teško kad vidim onu njihovu sreću u očima, ali još jedan ovakav dan odo ja kod pokojne Mileve. Ja se selim na Mars. Što? Pa tamo me niko ne zna. Nenada je se blan putuje brže od svetlosti. I što je najgore, Vera misli da smo uživale. I sad sam šta će sutra da nam radi. Još jedan bah i ubiće se. Ja. Imam ideju. Otkud tebi ideje, imaš pojem manje od mene, glupačo. Koliko? 38. Ej, čajčić. Ne mogu litar sam pobila. Još da sklopim. Vera, Da, jel mogu se da gledam malo ni televiziju? govora. Dobro. Što je sladak. Čitala sam o nekom Japancu koji je toliko voleo svoju devojku da je pojao. Kako je pojao? Večer noć. Ja kažem kako se vi svi ovde volite pa da se pričuvaš. Mama, mi smo htjeli da se zahvalimo na današnjem danu. Sport, muzika, poezija, baš kvalitetno. Vidiš, Kića? Baš lepo kada te ume da se zahvali. Ljubi vas Kića. Možemo i sutra. A šta je duša? Pa mislim da bi ovi zajednički vikendi trebali da nam pređu tradiciju. Ne znam, smo osmislili sutrašnji dan, duh, tijelo, intelekt, sve. A fino, znači osmislili su sutrašnji dan, Aha, vidimo se sutra. Ne baš se slatki. Slatke spremaju one za sutra nešto. A ti nemoj da pristaneš. Kako kad sam ja prva počela, evo, čekaj ti ovaj čaj. Ovo ima, nema sad ću da vidim. Ne, za čišćenje. Ne daj da te mlate brate, teraj da ti plate brate u drih u vugla. Mićo. Rokni do prostate, neka jednom svate, ne može na rate, nek se posla late, brat, a? Potpuno si izgubio smisla. I šta je pesma teo da kaže, Vera? Pa da ga ne udaraju po glavi. Ne lupete, Mićo. Pa nešto oko prostate, deco, ja sam sa vama. Znam ti si neverna žrtva, ali šta ćeš? Kolateralna šteta. A sad malo DJ mix Kvenana Thompsona. Aj zažmuri. Brani pse, to te ujede. Čo ti slušaj? Kako ubijam snajpera? Pa nije loše da si bio katastrofa s motornom testa, Vera. Tebi se nije dopao sastav. Nije, ali zato u Hitmanu bilo okej. Samo šta vredi kad ne možeš da ih davi žicom. Davi brigu šivaš! A kako da prođem kroz detektor metala, čoveče?
Cikni, Anja. Pozdrav. Cool, Majo. Cool. Što ima? Šta, Ani? Evo neka sekta, Majo. Kakav bre sekt, Vera, šta lupaš? Kako se ovo zove? Ko je? Ovo si gde vozaš, A, Blenji, Vera, kulira, što ti za dušu i za telo. Kako reče da se zove? Blenjevićo, Blenje. Pozdrav. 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 Šta vam znači ovo drndanje liftom 10 puta gore dole? Ajde, stanari, samo što nas nisu pobili. To ti je filozofičan, si gore pa si dole. Ajmo za fizičke vežbe. Kakve fizičke si normalna? Trčanje, ajmo. Ne pada mi Meni još manje. Sada siđem dole, podaviću vas. Beži! Čekajte me dole, pokleću. Da će da radi, pali se da siđem. Ajde se vučete. Jeste normalni da mi Vas sve... već ćete završiti na robi. Hteli su da vreme provodimo kvalitetno. Ovo kvalitetno. Važno se družimo, Vera, što ti reče da se I prožimo. kad smo kod proživanja, imamo još jedno iznenađence. Što reći, skate vas dvoje. Evo sad ćemo, ajde Vera. Ček mi završim pivo. Ding, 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 ding,